Miloše, čestitam, mogli da bude i ubedljivije, mada je godina danas se pokazala kao vam interesantan tim koji zna da igra pas igru. Vi nemate Veljka, čudno je bilo zašto Kuštrimovića ne spuštili da igra za vas, ali dobro, ova naša pironska ekipa i dalje gazi. Pa da, stvarno, vidi se da je Jagodina organizovan tim, vidi se da dobro igraju, mislim da su imali neki igrači iz kvalitetne lige. Mi imamo neke kadrovske probleme, ali to smo sad ostavili po strani i mislim da smo dobro odigrali. Toplo vreme, vi pobeđujete još da se dobije utakmice iduće i bit ćete u gornjem domu. Pa nadam se, mislim da stvarno zaslužujemo po igri da budemo u gornjem delu tabele, ali dobro. Jesen je bila loša. Jesen je bila loša zbog tih problema koje smo imali sa igračima, ali sad je bolje, stvarno. Odlično, čestitam kapiću. I samo mogu da kažem nešto ovom povodu, da posetimo Veljko Filipovića i Marko Damović koji nisu zbog nekih zdravstvenih problema. Jeste.